I pozdrav svima, u današnjem klipu ću vam pokazati kako da besplatno skinete neku pesmu koju želite sa YouTube. Dakle, treba će nam YouTube to MP3 i pesmu koju mi želimo. Dakle, uzimamo onda ovo gore, prekopiramo, idemo CTRL-C, idemo vamo na ovaj MP3 i ovdje ovo izbrišemo. Ako vam da nešto, idemo CTRL-V i ovo je ta naša pesma. Ja sam od neku našao, idemo preuzmi, ok, ovo možemo smanjiti i ovo je ta naša pesma. Mnogo je prosto uraditi, ali eto ja sam učeo da pokažem, pa sada vi možete besplatno skinuti pesmu. Ljudi, hvala što ste gledali ovaj klip, vidimo se i pozdrav! Wow.